Grad stvarno čini maksimum i zahvalni smo na tome, ali opet neka saradnja grada i države mora postojati i mora da bi se pokrenuo ceo ovaj točak i da bi se omasovila ova proizvodnja. Nekada upravo iz Ministarstva poljoprivrede takođe imamo saradnju interesantnu, žele da zaštitimo piratski kačkavalj, evropski sertifikat da dobije, da može naš proizvod da se brendirani izvozi i u zemlje Evropske unije, zemlje celog sveta. Ali kažem opet, taj kvantitet koji ne postoji je jedan ozbiljan problem i možda ona kočnica koja će zaustaviti ovaj projekat. Nadamo se da neće tako biti, s obzirom da, kažem, evo i država polako prepoznaje taj interes, da je ovaj naš proizvod, imao sam priliku da budem na sajmu hrane u Terinu, gde su ljudi iz celoga sveta zaista bili oduševljeni kvalitetom pirotskog kačkavalja. Da li na lageru imate kačkavalj koji stoji dugo da ga ne možete prodati? Nažalost, sve manje i manje. Imamo, tu je prilika, ovaj godine bio malo veći priliv ovčijeg mleka, zaista što je za svaku pohvalu, tako da imamo malo kvalitetnijeg ovčijeg kačkavalja, a već na tržište, s obzirom da smo zaštitili naš brendirani pirotski kačkavalj, zaista velika je potražnja, tako da ne možemo odgovoriti zahtevima kupaca i potrošača. To sam vas upravo pitao zbog toga, onda kako da izvozimo ako ne možemo da zadovoljimo domaće tržište? Ono što je bilo, znači što su zahtevali iz Ministarstva poljoprivrede, to je udruženje mlekara iz Pirota. I da svi proizvodimo na karakterističan, tradicionalni način pirotski kačkavalj. I da mlekarska škola će biti nosilac svih tih promena, ukoliko naravno nađemo zajednički jezik i dogovorimo se sa našim socijalnim partnerima. I, kažem, stojimo iza toga i potrudit ćemo se, daćemo sve od sebe da damo i kvalitetan kadar, osnovno, što je i naša primarna delatnost. Da mlekarska škola proizvodi kadrove koji će u budućnosti biti nosioci proizvodnje. I da nekom pričom širimo taj, ajde kažemo, slobodno ideal proizvodnje pirotskog kačkavalja, da proizvodimo ponovo ljubav prema mleku sa Stare planine i prema pirotskom kačkavalju. Da to deci od najranijih uzrasta usađujemo. Da li u svemu ovome ima i zračka optimizma? Naravno, ja lično sam čovjek koji odiše optimizmom i verujem da će se sve to pokrenuti. Verujem u ovaj grad, verujem u ovu državu i da to nije tako, ne bih ni bio ovde gde jesmo.